večer pred 20.000 ljudi nego divno skupu sa tati tim. Imam puno toga da vam kažem i da ovo uzbuđenje koje nosim u sebi podelim sa vama. Da mi ne zamerite ako negde napravim neki lapsus. Dame i gospodo, braće i sestre, crkveni velikodostojnici, poštovani, velika mi je čast da sam ponovo u vašem gradu, divnom Srbobranu, u gradu prepunom harmonije i tolerancije u kojoj žive ljudi različitih osjećanja, ali sa istim srcem, dišu isti vazduh i u zagrljaju, kao što je to i u muzici, prate dobar ritam, kvalitetnu harmoniju i nikada ne dozvoljavaju da njihov instrument ugovi moderaški moment. Za vaš grad me vezuju mnoge uspomene, iako sam prvi put imao tu čast i zadovoljstvo da se muzikom poklonim publici 12. jula na Petrovdanu, ali vratit ću se malo u istoriju, jer sam u vašem gradu bez lastanja shvatio da je zapravo život krug, a vreme voz. U prvom razredu osnovne škole sam bio zaljubljen u Snežanu koja je bila iz Srbobrana. Pokušavao sam, ali bezuspešno, puno je vremena prošlo tad da se setim njenog prezimena, volio bih da vidim i ponovo sretnem, koja me štiptala za obraze i stalno mi obećavala kako ću sa njom da provedem svaki zimski raspust u Srbobranu. To se nikad nije dogodilo. Ali ja se sećam i volim. Ne zamerite što ću vam uzeti koji minut više volim još nešto da vam kažem. Pored naših porodica i puno dece koje želimo da izvedemo na put, ispravan put života, gde će sutra biti dobri, pošteni, istiniti i ponosni ljudi. Pored naših porodica, ceo svoj život od malena sam proveo sa ovim gospodinom iz prvog reda, koji sve ovo snima da bi mi se posle smejao i verovatno mi je neko zbrčno napravio. Ja bih vas zamolio da me pozdravite. Delimo minu, delimo život. On je jači od mene fizički. Ja se bavim nekom životnom diplomatijom i mislim da u skladu sa svojim imenom sve može mirno da se reši. Mene su krstili kao Zvonimir, da zvonim mir. On je Srboljub i ja ceo život zvonim mir da Srbu branim od nebolja. Pa su me onda zvali u osnovnoj školi Gromobran, pa su me onda prozvali kao Srbobran. Sve je povezano u životu. Naš dolazak 12. jula u vaš divni grad me je uverio da su i Balaševići da pesme istinite i da postoji lepa protina kći, da to nije samo lik izmišljen iz pesme. To je istina, zaista. I sve je to nekako istina. Meni je velika čast, obradovali ste moje srce, ispunili ste moju dušu radošću ovim velikim priznanjem koje sam po prvi put primio od tako divnih ljudi. I nekako, pošto je naš život na točkovima, i naše srce je u kombiju i avionu i nikada nismo u mestu zakucali. Nas te deca sećaju po nekim koncertima, po nekim albumima, kad nas vide odmah da nam se obraduju, a sve što su stariji, mi njih jurimo da se jedinim obradujemo, ali to je tako. Kažu za decu,
sve što su im veće sokova, to su im manje krila. Anđeli su krenuli u svoj život. Čast mi je da ste mi dodelili povelju počasnog građanina. Ja ću nositi ceo život ovde, u srcu. A želim da vam ovo saopštim, da sa velikom radošću ovu povelju želim da predam na trajno čuvanje mojim malim velikim prijateljima koji će mi izveštavati dok ja nisam u Srbobranu, kako to izgleda, šta se dešava, da li je sve pod kontrolom, da li se stvari odvijaju u pravom smeru, da li harmonija i dalje vlada. Uklonit ću udruženje, predat ću na trajno čuvanje udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Bistre, koje su u ovoj sredini 10 godina bavi pruženjem pomoći osobama s invaliditetom i njihovim porodicama. Oni su to zaslužili. Dajte jedan veliki aplauz. Zaslužili i mi smo tu zajedno da kroz život prolazimo držeći se ruke rukama i zagrljen u jednom složnom kolu ljubavi sa jakim egregorom. Jedna mama je rekla, naša deca su troškoljka, svako u sebi krije jedan biser, da bismo do njega došli moramo tu školjku otvoriti. Mladići i devojke, ova povelja ostaje u gradu Srbobranu za uvek. Ja neću poneti sa mnom u put, ona će biti u mom srcu. S velikom ljubavom je predan vama i svaki put da budemo dostupni jedni za druge i da mi izveštavate kako se stvari odvijaju. Volimo vas. Kao slučajno u kom džepu